Da li bi ovo mogao da postane najprodavaniji kombajn u Srbiji? Naravno da, i zbog tehničkih performansi, rešenja i mnogo toga još, ali uz to Daitz Far 7206S je na neki način ponos nemačkog inženjeringa kada dođe do poljoprivredne mehanizacije, ali pre svega zbog cene, jer u toj klasi trenutno ne možete da nađete kombajn za taj novac, koliko mi znamo nikako. Ovo je i dalje najpovoljniji kombajn u klasi koji možete da nađete, ali kada smo kod tehničkih osobina, vidite kako je pod jedan kombajner ovde želeo da nas malo impresionira okretnošću mašine, ali nekim specijalnim osobinama, na primer lateralnim podešavanjem hedera, gore, dole, levo, desno, i vidite kako pokazuje koliko brzo heder može da se nagne levo ili desno, da promeni ugao, i to masivan heder, jedan od težih. Međutim, to nije samo ni zbog parade, nego i zbog toga što kada zakrivite heder možete da prolazite zbog ovako suncokreta kroz uže prolaze. Na primjer, ovaj kombajn bez problema može da nosi fabrički heder od 9 metara za pšenicu, međutim, s druge strane, Lazarov je čak i želeo manji heder od 6,3 metara kako bi mogao da se bolje probije od parcele do parcele, no objasnit ćemo kasnije i to sa većim hederom, jer je važno zbog adaptera i broja redova kukuruza koji može da se skida. No, kada smo kod objašnjavanja, samo jedno objašnjenje, da ne je bilo zabune oko prethodnog priloga. Prvo, cela ova serija Daitza spada u jače kombajne na tržištu, međutim, ono o čemu smo govorili, pošto smo spominjali Mercedes, zapravo postoje neke dve opcije za motor, dve varijante. Konkretno ovaj ovde pogoni Daitzov motor koji nominalno ima 351 konjsku snagu, ali je ovde urađeno rešenje preko common rail ubrzgavanja, tako da je motor zapravo jači na 366 maksimalnih konjskih snaga, toliko može da se izvuče iz njega, i to je savršen motor za ovu mašinu. Inače nismo proveravali, ali navodno se ugrađivao i na starije 939 Fentove do 2020. s tim što su mu elektronski iscedili još nešto više konja i produžili ih od klipova. Međutim, kažemo, nije provereno. Ono što jeste, to je Stage 3 motor, dakle nema EGR, nema SCR, šestocilindrični 7200 kubika, rasterećeni, ali ima intercooler, turbo, elektronsku kontrolu, maksimalni obrtni moment na 1450 obrta je dakle pravljen da traje večno i pravi Nemac što se tiče motora, pri čemu se Daitz po znacima navoda hvali da je motor prilagođen za duge zamene ulja, intervale i lako održavanje. Međutim, postoji druga opcija, a to je Mercedesov OM936 motor koji je Stage 5, koji je čak i još nešto jači, ide do 3801 konjsku snagu, 371, 7,7 litara, i koji ima i DPF filter, ima SCR, ima, i to smo prvi put čuli, common rail sistem koji radi na 2400 bari, dakle veoma jak pritisak u common raili, ali naravno ta opcija podrazumeva i AdBlue, i to je motor koji se ugrađuje u Mercedesove kamione između ostalog, ali može i u kombajn. I sada za koji ćete se motor odlučiti, da li ćete imati opcije u budućnosti, to morate da vidite sa Agroštadom, mada verujemo da će se ipak većina poljoprivrednika, ako bude opcija, odlučiti za Stage 3 Daitzov motor, jer ipak svi znaju da su original, pogotovo ti veći Daitzovi motori, neuništive mrcine. S druge strane, i Mercedes zna šta radi, to je motor prilagođen četvorostepenom menjaču, a kad smo kod menjača, prenos je hidrostatski, kao što smo rekli, dakle 4 brzine, ali kod kombajna je inače najvažniji sistem vršidbe, i zato da pređemo na to. Prvo, u samom hedru se nalaze planetarni zupčanici koji povećavaju broj pokretanja kose na 1220 obrtaja u minuti, i to je taj Schumacher 2 sistem koji smanjuje potrebnu snagu, odnosno povećava gustinu useva i brzinu samog kombajna kretanja, zato ovako lepo kosi kao da brije. Može i nisko, i nije bitno i da je veća masa, i da ima sirka, i da je zakorovljeno, i da je ovako i onako, nema veze, on će se probiti, šta god da je biljka, on to seče. Inače, kombajn ima opciju automatskog podešavanja nagiba i celokupnog sistema vrše do 20 stepeni lateralno, odnosno 6 stepeni uz i niz brdo. Ceo sistem radi potpuno, dakle, jednako, nije bitno da li je kombajn nagnut ili nije. Možete da podešavate vitlo napred, nazad, gore, dole, kad smo kod toga, čak i ugao sečenja kose može da se podešava, i sve se to kontroliše iz kabine. Zapravo, manje više, sve bitne komande se nalaze uz desnu ruku kombajnera, to je lepo sređeno na džojstiku, uz levu se nalazi samo frižider, a donekle to vam govori i o delu opcija koje imate. Uz malo elektronike vozite ga s jednom rukom. Što se tiče same vršidbe, kombajn ima električni reverzer mase, bubanje prečnika 600 mm, bubanje inače može da ima i redukciju, tako da može da se okreće i svega 210 obrtaja u minuti za neke baš fine i delikatne kulture, a bez redukcije može da ide i preko 1200, ali manje više taj deo uglavnom svejedno radi elektronika i automatika, mada se možete i ručno da podešavate, to se naručuje kao opcija da li ćete raditi ručno ili ne. Bitno je da postoji jedna značajna stvar, a to je dodatna vrša, dodatni
bubanj koji može da se isključuje i uključuje, to je turbo separator koji dodatno vrši ukoliko imate vlažnu masu, ukoliko imate previše mase, ukoliko je teška. Ako su dakle inače uslovi teški, taj turbo separator vam donekle služi naravno i ako vam se žuri da uđete u žetvu, ali da produžite broj radnih sati dnevno zbog rose. Ima nekih 5 mogućih položaja i podešava se različito u odnosu na kulturu. Elektronski je moguće isto podešavanje, dakle suštinski to mu je kao da ima 3 bubnja, samo što taj treći može da se uključi i isključi i taj treći je bukvalno svega 10 mm manji od ona prethodna 2. Konkretno ovaj kombajn ima 6 slamotresa ukupne površine 6,7 metara i zanimljivo je da ima veoma jak vetar, turbinu od 44 lopatice, naravno ima gornja donja sita, taj deo je dosta klasičan, postoji opcija elektronske kontrole čak i sita, generalno nama je bilo zanimljivo, hajde to je sad nešto dodatno, a možda i samo detalj, ali setili su se da stave reflektor na sita, što bi se reklo na sred kombajna, što može da bude zgodno kada radite noću pa možete da osvetlite zadnji deo kombajna iznutra da nešto prokontrolišete. Površina sita je 6,3 kvadrata. Generalno, Lazarovu su do sada radili usluge, iako ima 500 hektara, ovo mu je praktično prvi kombajn posle dužeg vremena i kaže da je čistoća vrše i mali lom ono što je impresivno i tvrdi da se to i tekako primećuje u odnosu na prethodne kombajne. Sada, da li su mu ti što su mu radili usluge bili nemarni, jer i to su veoma moderni i skupi kombajni, skuplji od Dajca, ili je stvarno Dajc toliko bolji, ali on kaže da je to upadljivo i da prosto vidi se da 7206 je upadljivo bolji što se tiče čistoće vrše. Uostalom, već smo objasnili odakle toliko divljeg sirka na parcelama kod Lazarova, a kombajn sve to čisti, uključujući i divlji sirak, savršeno samo brije i izlazi vrlo čisto zrno, to se vidi i ovako. Ono što sam znao iz ranije za Dajca je da je prilično jednostavan kombajn, što je meni bilo bitno, da bi ipak mogao neke stvari da popravljam na njemu i sam, da nije uvek samo i jedino servis. To je prva stvar. Druga stvar, o Dajcu, onako što sam znao odokativno je da je jedna ozbiljna firma i da se ozbiljno bave i proizvodnjom više traktora. U kombajne nisam toliko ulazio, ali znao sam da su traktori izuzetno kvalitetni. Kada su mi ponudili, ono što me odlučilo, što me okrenulo njima je izuzetno jak motor, što znači da mu je učinak dosta veliki i to je meni bilo bitno, jer ajde, ova godina je malo specifična sama po sebi, ali gledam da tu sezonu vrše obavim za neki 10 dana i ovaj kombajn je sve to ispunjavao. Ono što sam čuo za Dajca od drugih ljudi je da kvalitet vrše je izuzetno dobar, znači izuzetno kvalitetno čisto vrše i to su bile neke smernice da se tada odlučim za kupovinu kombajna. Opet naglašavam, nisam imao mnogo prostora ja sad za neke velike izbore, jer se kombajni naručuju mnogo ranije, a ne u avgustu. Ovaj je bio dostupan, specifikacija odgovarala i po onome što smo do sada videli, definitivno se nismo prevarili. Ovo je jako dobar, kvalitetan kombajn, jako lepo radi, ono što ostaje iza njega je izuzetno kvalitetno, kvalitetan vršaj. Čak da vam kažem, kad smo predavali kukuruz, iako nismo znali mnogo o ovom kombajnu, naše gomile sa kukuruzom su se prepoznavale po čistoći izvršaja i u principu mislim da smo napravili dobru akviziciju. A to je bila prva sezona? Jeste. Mi imamo još uvek taj mali problem što, kada kažem, godinama nisam imao kombajn i mi se još uvek uigravamo što se tiče vršaja. Verujem da i mi sad ne koristimo pun kapacitet ovog kombajna, ali u narednih godinu, 2 dana ćemo se i mi malo uigrati i krenuti da iskorišćavamo ovaj kombajn kako treba. Inače, čisto da ponovimo ono što smo rekli, kombajn opciono ima i 2 turbine za razbacivanje sečke i pleve i to radi, kao što vidite, impresivno, potpuno ravnomerno baca i skoro da melje slamu. Ima 60 noževa za slamom. Kao i svaki Dajc, kao svaka Dajc mašina, i ova je prilagođena za minimalnu potrošnju i efikasnost. Prvo, to je taj motor, drugo, na primjer, hidropumpa ovde ima varijabilan protok zbog uštede goriva i sve je prilagođeno da bude nekako efikasno. Recimo, imate opciju, ali to je opcija koja se poručuje da imate kombajn sa centralnim podmazivanjem, gde imate vrlo malo tačaka za ručno obmazanje i hajde tako kažemo, sedneš i voziš, naravno opet filteri
moraju da se malo produvaju, ali Dajec kaže da su svi filteri ultra lako dostupni za zamenu ili čišćenje. Recimo za veliki broj filtera vam ne treba nikakav alat da biste ih zamenili, filter kabine na primjer, eto sitnica, detalj. Ali generalno suština, motor, header, vrša, hidrolika, to je uvek fiksno, a postoji veliki broj opcija oko te elektronike i automatskog podešavanja raznih parametra koje možete da poručite, pa onda recimo sva hidrolika, mislimo na različite razvodnike, je koncentrisana na jednom mestu, sva elektronika na drugom, ali generalno sve je napravljeno za lako održavanje i preglednost. I generalno ideja je da kada uđete što manje stajete, kombajn može da ponese 9,5 tona u bunkeru žitarica, a evo i tu je zanimljiv detalj, pored elektronike, recimo direktno možete da gledate zrno iz vozačevog sedišta, samo okrenete glavu, tu je staklo koje gleda direktno na bunker i vidite kvalitet vrše na licu mesta vizuelno. Nije komplikovan, nema puno elektronike, ima taman dovoljno. Ja mislim da to što on ima elektronike, da je to i nama i potrebno, jer gledajte, mi imamo i parcelu od 58 hektara, 60 hektara, imamo parcelu od 2,5 hektara. Mi moramo da napravimo neki kompromis da taj kombajn može da vrše i u velikim i u malim parcelama, da svuda prođe, da sve uradi kako treba, da bude okretan, a opet da bude dovoljno elektronike da pomogne kombajneru, a da ne bude previše elektronike da zbunjuje. Znači, napravljen je neki kompromis i mislim da je to to. A sada stižemo i do bitnog faktora ove godine, mada i svaki, a to je cena. Lazarov je do duše imao i sreće, on je uzeo novog Dajca, pa nije preterivanje, ali ne bi mogao da kupi polovan nekih drugih brendova za te pare. No, za malo da zaboravimo, kada smo oko toga, interesovala nas je još jedna stvar, malo smo se zaneli oko cene. Dakle, rekli smo da kombajn može da nosi header za pšenicu i do 9 metara, ali šta je sa kukuruzom? Konkretno, no, ova ide osmoredni adapter. Inače, Vlada je kupio od jednog drugog nemačkog proizvođača, nije original i kaže da je nije original Dajc Farov, i kaže da je impresioniran kako lako je radio kukuruz prošle godine s tim veoma teškim adapterom. Dakle, osmoredni adapter ide provereno bez problema, veoma inače poznat po tome da je težak adapter, da ima veliku masu, ali ga diže bez problema kombajn. Za njega smo kupili osmoredni kukuruzni adapter i da vam kažem, izuzetno lako ga je vuko, izuzetno lako je radio sa njim, tako da nema on problem sa snagom, više mi imamo manipulativni problem stići i otići do njive i zbog tog razloga je na njemu 6 metara kosa, nama sasvim dovoljno da odradimo posao kako treba, a opet možda i ne treba da ga opteretimo sad trenutno punim kapacitetom, a ako bude trebalo, lako ćemo mi rešiti. Ali terata i bez problema, taj 8 redova header. Da, bez ikakvog problema. Bez ikakvog problema. Sjajno, da. I to na sasvim korektan prinos. Znači, pričamo od prinosu od 9-10 tona koliko smo imali prošle godine, tako da... Imali se toliko? Pa mislim da mi je prosek na kraju, imao sam njive sa toliko, a mislim da mi je na kraju prosek bio negde 8,5 tona, čini mi se. Za koga je C7206S? Pa vrlo verovatno za vas, jer to je kombajn koji je jak, univerzalan, velikog kapaciteta, lak za održavanje, mali potrošač, tako da verovatno će tek postati popularan za one koji rade i usluge, pogotovo zbog jednostavnog održavanja. U svakom slučaju, odlična nemačka mašina.